Ćelepi moji, evega ono motorče S44 od onog kombaja Zmaja što ga je Čiča onomad sad skoro ove godine radio. Crko, za ribo, završio posao na brzinu. Sinoć mi se javi čovjek, kaže Čiča, imamo problem. Koji bre? Kaže, ugasio se kombaj, onaj motor, zakovo. Kako to? Kaže, ne znam, temperatura 80, pricak ulja 3,5, samo se kaže ugasio. Pa rekao, ne znam šta ti kažem, prijatelju, svašta možda bude. Skini ga i donesi, evo sad su ga ljudi doneli, sad ću da vidim, da nađemo šta je Čiča zajebo radnju. El od mene, el možda od delova, el možda viša sila, bemli ga ne znam ni ja. Ali celu noć nisam spavao, mozgovao sam, razmišljao sam, posle 22 godine da mi zariba motor, a ove dve ruke mnogo motora prevrćalo u ovom stočetu ovdje, mnogo, baš mnogo. Ali sve ima prvi put i svako brdo ima, kaže, vrh. Planina isto, kaže, ideš, pa kad dođeš na vrh, ti mora kreneš, kaže, malo i niz brdo. Tako da, možda ipak je došlo vreme, kao što ja sam vama i rekao, da bataljujem ja, nisam ja više zovo. S ovi delovi što se sad prodaju, prava je umetnost da uradiš nešto i da to valja za nešto. Ali dobro, ja sam čovjeku rekao da se ne sikira ništa, ja prihvatam na mene sve što bude trebalo, ja ću to ponovno uradim od nule ako treba, delove, znači ja kupujem, mada delove je on doneo, njegove, nema veze, ja neću niki odavde da pođe na mrgođen. Hoću sa svakim čovjekom sutra kad se sretnemo da sednemo, da popijemo piće, da se porazgovaramo, ne da se gledamo onako na mrgođeno, da se pičkaramo, to nije bio moj stil i to moj stil znači do kraja ne ostaje. Znači ja hoću sa svima da budem fin, dobar, koga sam ja imao reklamacija raznih gluposti koje nisam bio kriv, pa sad ko je čovjek on to vidi pa poslije časti nešto, ko nije čovjek on nije čovjek i ostaje da nije čovjek i nek mu je lepa daleka kuća i nek ide dalje. Pošto ljudi nisu ispustili ulje, evo ja sam sad tu stavio na času, da ispustim prvo ulje iz njega, jer sad moram da krenem ja od negde, a ne znam nija odakle. Pazi, mene ovo sad prva situacija da mi se tako nešto desi za ove sve godine. Ne kažem da ja nisam nepogrešiv, ali evo, sve ima prvi put. Sad ću da krenem od negde da vidim šta se dešava, šta, ne znam šta, ne znam prvo šta da skinem, znači, znači on treba se rasturaš, ali šta ako je ovdje neka glupo sada, koji to zna? Pa sad ću da malo mozgam dok se ovo odsedi, sve ću vi snimim šta ću da radim, šta sam radio, a šta sam na ovom motoretu radio, imate tamo i mašinsku obradu kompletnu, i sklapanje, i rasturanje, sve imate šta sam radio, znači, pogledajte sve šta sam radio, znači, nema tu da umane ništa, znači, nisam ništa preskočio ili se krio ili šta ja znam. Ostanite uz video, bit će ovo jedan interesantan video i interesantna škola za vi mlađi koji počinjete da radite ova čuda, ove motore, ovu gvožđuriju, da vidite gdje Čiča zajebo radnju ili šta je uopšte problem što je on stao tamo u njive. Ako vam se bude svidjelo, stavite lajkić, subscribe, delite, podelite, pišite slobodno komentare sve šta hoćete. Sve što mislite da treba da pišete, vi pišite, ja kome mogu da odgovorim i kome, mislim, interesantno, ja ću da odgovorim, kome ne, daću svakome srculence, pa ja vima što Kenjo i njima ću dan srculence, i oni su moji drugari. I tako, ostanite uz video. Ja ću prvo sad ovdje da skidem anaser i da probam nekim, s onom mojem otikću, onaj veliki šrafciger ili sa neki pajser, da li uopšte se okreće u motorče? Da li se to uopšte pomera ili blokirao načisto. Gazda kaže da je blokirao načisto. Sad ću da proverimo. Prvo ću da skinem anaser. Znači, kad ne znate kako, uključite neku logiku. Mene logično skinem prvo ovaj anaser i da probam tu s nekim pajserem ili sa onaj moj veliki šrafciger da okrenem, možda se pomeri ovaj zamaš, šta znam. Sad ću da vidimo. E sad ovdje ovaj malo zajeban, ova matica ovdje unutra, a zato ima ovaj specijalni krivi ovaj ključ. Izmislili ljudi, nema šta. Nego ova sad tvrdi pazar, pa neće da ide rukom, nego samo ključom. E, oće, popustila. Prvo nju skinemo na onaj najzajebanija,
Tako, skinemo dole. Evo ga. Tu je. E, sad skinemo i ove ovdje dve sa strane. To ide malo brže. Evo tako. E? Evo ga, anaser. Njega bacim odmah tu dole. Ovo ću da donesem poslije času, da ih stavim u času, ali da nađem moje motikće. Evo, tu je moje motikće. Pa će da vidimo da se nešto dešava ovdje. E? Znači, upravo je gazda, on zakovo, znači ne pomera se. Sada moram da vidim da skinem zamajac, da skinem remenicu, pumpu za vodu, ovaj nosač ovdje i da ga okrenem na glavačke nekako. Glavu neće da diram ništa za početak i da skinem korito, da skinem karter, da vidimo šta ima da se vidi i da li ima uopšte nešto da se vidi kad budemo skinuli karter, šta se desilo. Ipak ću da krenem ja od pozadi, da skinem prvo ovo za majče, pa onda idemo dalje, jer vidim ja da ovdje možete rastura sve. Da ne komplikujemo stvari sad bez veze. Jedan sekačić i čekićak da oslobodim ovdje ove limene osigurače što smo osigurali. Tako. Još jedan. Tako. E? Sad ćemo da vr. Evo ga i za majicu dole. Tako. Sad će ga da skupusamo na brzinu. E? Sad će skinemo i prednju remenicu. Ovaj neće. Ovaj je mali za ovo. Ali sad će da vidimo šta kaže ovaj srednja kategorija. Srednja artiljerija. Da vidimo šta kaže on. E, on kaže može. Evo ga. E sad tu imamo jedan kajš. Skinemo i kajš. Sad će kažemo gazde da ovaj kajš mora kupiti drugi, ovaj više nije za ništa. E, remenica, evo i remenica, i ovo šrafče, stavimo isto tu dole, tako. Skinut ću i filter za ulje i to nas ovdje smiće. Evo ga, ide rukom, jer ja sam ga i zavio. Evo ga, filter za ulje, ali filter za ulje prazan. Filter za ulje prazan. Šta to kaže? Filter za ulje prazan. Evo ga. Prazan, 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 kao da njemu ulje nije ni bilo. Svo ulje odavde nije moglo da izađe u karteru, dok je stajao tu. Znači ovdje ulje nije ni došlo.
A gazda pricak, kaže da je pricak bio 3,5 kad se ugasio. E, sada je pitanje šta se ovdje sad desilo. Ulje u filtru nema ništa. Evo ga. Da niko ne kaže da nije tako, evo vidjeli ste i sami. Evo ga, filter prazan, prazan, kao da je nov. A nije bio nov, radio motor, radilo to sve kako treba. E, sad već ulazim u jedan... Ulazim u jednu problematiku, jednu, kako da kažem, sekiraciju. Šta se desilo u ovom motoretu da nije stiglo ulje ovdje? Kako to začepljenje bilo? Evo ovdje ove rupe, sve su prohodne. Sad ću skinem ja i ovaj nosač. Ali evo, prvo što smo našli, filter za ulje, prazan. E. Znači, imamo neku početnu tačku. Imamo neku početnu tačku. Ajde ću da skinem ja ovaj nosač, mada i nisam ću da vidim ja ni tada, ali ću ipak da ga skinem. Baš lepo, lepi moje, što sad snimamo ovo, znači, ovo će bude interesantna jedna priča. Znači, šta se sad ovdje desilo, šta je omanulo, jer čovjek kaže, pricak ulja imao 3,5. Evo, kao što vidite, ovdje sve suvo, nema, ko da nije ni bilo ulja. Evo ga, ovo sve, znači, suvo, ove rupe prohodne. Sad će da vidimo. Sad će da vidimo i to šta je. Ali šta god da ja hoću da vidim, ja moram da skinem karter. Znači, moram motor da krenem na glavačke i da skinem karter, ali prema što to budem skinuo, skinut ću ovdje naprijed, ću oslobodim ovo, skinut ću ovaj ram, skinut ću vodenu pumpu, skinut ću ovaj poklopac razvodne kutije, možda vidimo i tu nešto. Pumpa, evo je pumpica. E, ovo isto bacimo ovdje, opala, bacimo ove u času, da je ne pogubimo. Sad ću skinem i ovaj alternator, da ne smiće ovdje bez veze. E, će skinemo alternator sa sve s ovaj držač. E, ja će skinemo ovaj krc-krc. I sada vr-vr, jedan, drugi, da vidimo ovo što kočalo, da li treba skinemo ili ne treba, pošto sad ona ide na mašinsku obradu. Možda će nam treba kad ga budemo vezali da ga prevrćemo, ovo možda se veže za ovo. Ali ajde skinem ja sad ovu razvodnu kutiju, pa da vidimo šta kaže. Sada treba je viljuška si 17. Viljuška si 17. Evo ga. Viljuška si 17. Evo ovo tu vr-vr. Evo ga. I sad nam treba 13. I jedan po jedan. Prebacimo sa moje strane ovdje. Sve ću odvijemo ove ovdje. Da skinemo ovo poklopče. Pošto sam skinuo sve ove šrafove u krug, od poklopčeta, od razvodne kutije, sad ću polako ovdje da ovo čukam. I s ove strane malo. Da skinem ovo poklopče. Samo da nađem gdje može ovdje da se čuka. Možda ovdje gore. Ni ovdje ne može. Ajde, probamo tu. Aha.
Sad nam treba jedno šrafcigerče da malo tu tako načnemo. Evo ga. Opala. Nemo tu unutra novo sve. E, da vidimo šta ovdje ima da se vidi. Skinut ćemo i ovo. Tu nema da se vidi ništa. Kako god se mi okretamo i gledamo, znači dupe od pozadi i karter mora da se skine, ali ovdje je zajebano da se okrene na glavačke, nema na šta da stoji ovo motorče, ne može stoji na ovom poklopčetu će da padne. Tako da mene ništa drugo ne preostaje nego ja da skinem lepo ovu glavu. Da skinem lepo ovu glavu, ove cevke, ove diznove zjebancije, a pumpu ću da ostavim na ovom, na kućištu ovdje, na kućištu ove razvodne kutije, da polako skinem ja glavu i da njega polako okrenem onda mic po mic na opačke, da stavim tu neke daske, neke kartone, da ne sjebemo košuljice pošto one strčedu, i onda da skinemo karter, jer on mora da bude stabilan kad budem skinuo karter, da ne daj Bože ne padne, da napravimo neki komendiju ovdje, neki problem, neku tragediju, da napravimo veći posao nego što jeste. Skinut ću i ovaj filter ovdje, ali on je na glavi, ide sa glavom, onda da ga skinemo da nas ne smiće. Znači, nećemo sve da oslobodimo, ali maksimalno što mora da se skine, će skinemo. I evo, lepi moji, ovdje sam oslobodio sve, sam skinuo s ove strane, sada skinem s ove švo poklopče od ventila i njega da skinem, jer pošto skidamo glavu, mora da skinemo i klackalice i te drangulije, vadimo podizače, to sve. Ali prvo skinemo ovo poklopče. I sad polako da dignemo ovo. Ovaj nije odvrćen do kraja, sad će ga odvrćemo. I ovaj tu da odvrćemo i njega do kraja. Ajde bre. Ovaj je odvrćen. Jeste. Evo ga. I to smo skinuli. Ovde. Ništa neobično, sve tako. Sad ću da skinem, a moram skinem klaskalice, jer poslije kad budemo digli glavu ću stanu ove šipke podizača koje drugačije ne možemo da vratimo, samo tako. Sad će skinemo i ovo na brzinu. Ovo nije jako stegnuto, kao što vam i rekao. Znači, ovi ovdje na glave se stežu onako, domaćinski, ne mora to onako krvnički. Evo ga. To se sve stežu onako lijepo. Evo ga, i ovaj. Ako bude htjelo, ma idi. I tu ima jedna matica. Evo je. I još jedan stav ovdje u čošetu. Može ovo da priđe i kod njega. Treba produžetak. Ajde, nađem jedan produžetak. Evo ga, tu je. Jedan produžetak. Tu čošetu. Sad će da vidimo da li smo i sve odvili. Sad će da vidimo da li smo i sve odvili. Svi su odvijeni, e sad ću da vežem odavde i odavde moje kranče i polako samo da dignem glavu komplet s ove džiđe biđe što ima okolo. I eve, prikačio sam lanče za kranče i sad će polako ovo da mic po mic dignemo glavu ako hoće. Hoće, hvala Bogu. Evo ga. Nego ovdje ima ovih dva brezona. Moram malo da vozim u rikverc, pusti malo. Tu, da bude na sredine. Evo ga.
Evo, glavu smo digli. Sad vučemo nazad. Ovdje sve kanovu unutra. Poslije očistimo ove diktuze. E sad ću skinem polako ova dva brezona. I ovu cevku da skinem od Iberlaufa. I ovu cevku odavde. I da probam polako... tu ću staviti jednu letvu i ovdje daščicu i polako da okrenemo motorče na glavačke. Evo ga. I to smo skinuli. Sad ćemo ovaj sav alat da sklonimo s ovog stola, da oslobodimo ovdje ovaj astal. Evo tako. Evo ga, još jedan tu. Ovu kutiju i nju ću da sklonimo ovdje sa strane. Tako. I sad ćemo polako ovo... Tako. Da ga oborimo na ovu stranu, ali prvo moram pripremiti neke daske, nešto meko, jer ovdje strče do ove hilzne da ih ne polomimo, ili ako polomimo, onda smo obrali bostan i to sve zeleno onako. I evo, našao sam dve daske i sad ću polako da ga oborim na ovu stranu i onda ću ga vežem sa kranče i polako da ga na opačke stavim da stoji na ovu površinu, ali sad kad ga budemo oborit ću skinem ovu cevku da me ne smiće, pa da vidimo šta će da bude. Evo tako. Sad će skinem ovu cevku, ključ 13, krc. Sad ćemo i nju odavde da skinemo. Ja sam ga nekako vezao ovde. Sad će polako da dižemo i da vidimo situaciju. Šta kaže? Znači mora mic po mic da se digne. Tako. Nadam se da će bude sve kako liči, ali vidjet ćemo. Ovdje, dobro za sada. Za sada je odlično. Malo guramo napred. Još jedan put da bacimo pogled, ovo ide sve lepo na ove daske, tako, samo da ne sjebemo neku hilznu, još malo guramo napred. Evo ga, pošto je motorče došlo gdje treba, skidamo ove patljike. Tako, evo ga, tu je. Skidamo ove patljike i idemo dalje. Da nas ovo ne smiće, samo da ga sklonimo u ladovinu, da mu ne izgoredu gume na sunce. Sad ću da uzmem vr. Ovo možda stane i tu, kad budem skidali karter. Da uzmem vr i da odvijem sve ove u krug ovdje koliko ih ima, za ključ 13. Pošto su oni čisti, oprani, ne treba podati perem, nemamo zašta. Evo tako to. Evo ga. Tako. Sad, ovo karterče sad bi trebalo lako da se skine. Jedino ako ne silikon ga drži. Silikon ga drži. Sad će da vidimo tu neku kombinaciju. Sad će napravimo kombinaciju s onim brezonom. A?
Lele, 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 lele. Ali ovo tvrdo ovde. Aha, a nije baš to tako. Samo se čini da je tako, nije tako. Znači, idemo tu. I tu da ga malo odlepim sa ovim brezonom. Evo ga. To je to. E sad ovdje imam malo ulje izašlo iz motoreta, a ja sad moram se penjem na stal. Sad će da vidimo kako će to da izmislimo. Ajde da probamo neku kombinaciju, da ga od negde uvatim s oproštenjem. Aha. Za šta god da ga uvatiš. Evo ga. Evo ga. Dobre. Ujtka. Evo ga. Dobre. Za divno čudo u karteru nema nikakvi opilci. E sad ovde. Šta ima da se vidi? Nijedna klipnjača nije poplavela. Sad ću ja da vi približim kameru, da bacite vi pogled, da vidite što ima da se vidi. Sad ću približim kameru odmah tu direktno, samo da malo obrišem ruke. Evo, op. Evo, kao što vidite, ovdje nema ništa, sve ovdje, znači nije nijedan poplaveo. A sad ću probam da okrenem, ako hoće da se okrene. Sad će probamo da okrenemo. Će probamo da okrenemo na ovi. Ovde na, ću stavim dva, pa tu da okrenem. Da li će se desiti nešto? Ovo ne da se desi ništa. Ništa. Pa ništa, sad skidamo polako sve. Skidamo polako sve, pošto ništa nema ništa. A skinemo samo tu. Ova cevka, ona je kruta. Ova cevka i ona je kruta. Znači nije ništa labav ovde. Sad će polako da skinemo jedno po jedno. Ali ovde, koliko ja vidim, ovdje koliko ja vidim, da bi skinuli uljnu pumpu, mi moramo da skinemo razvodnu kutiju. A da bi skidali razvodnu kutiju, mi moramo da vadimo bregastu. A da bi sve ovo raskupusali da skinemo radilicu, mi moramo ovdje napred sve da skinemo. Tako da ovog vožđa ovdje, hteli ne hteli, i njega mora da skinemo. Šta kaže ovdje? Ključ 13. Evo ga ključ 13. Obično hoće da poplavi kada onako zariba domaćinski, ali ovdje nije poplavilo ništa. E sad, šta je moglo, koji mogu ovdje da je, šta se zalepilo, ne znam. Ali će da vidimo. Sad će da vidimo. Sad će da vidimo šta ima da se vidi. Znači, mi u filteru za ulje nismo našli ulje. E sad, to asocira kod ova pumpa nije gurala ulje. A pumpu smo provjerili, do duše ona nije nova, ostala je stara, ali evo gumica tu bila na visini zadatka. Mi smo nju provjerili, ako se sjećate, ona je radila šta treba. Sad će skinemo ovu cevku i ventil prvo. Samo da nađemo 22. I ovo bilo, znači, stegnuto jako. Da kaže da bilo labavo pa je vukao vazduh, ali ne bi imao pritisak 3,5. E sad, zašto ulje nije stiglo u filter, to sad mora da nađemo zašto, jer ulje
Znači, ide kroz filter na pumpu. E? Sad će skinemo, tu je 17. Gdje je 17? Evo ga, 17 je tu. Skinemo ventil. Enega ventilče. Doduše njega ne mogu da prekontrolišem, mogu skinem ovaj, ovu rascepku da vidim da nije zaglavio, ne de Bože on. Što isto je lako moguće. Ali to ćemo sve posle o tom potom. U pumpi ima malo ulja. Sad mogu da ošrafim ove klipnjače sve, da vidim da nije možda za ribu na ove klipnjače na neku. Tako. E. Ovaj nije za ribu. Evo ga, on je lep, kao što vidite. Ovaj nije za ribu. I njega možemo komotno da gurnemo tako unutra. E. Nego da povadimo posle one šrafove. Sad će da vidimo opet s onaj pajserom da li se dešava nešto. Ne dešava se ništa. E, sad će da odvojimo četvrti, pošto nam je on isto ne izvolite ovde. Tako. E, i ovaj upade unutra. Ni on nije za ribu. Evo ga. On je kao da je malo nešto se tu desilo, ali nije zalepio. Znači, nije radilica ekonova. Znači, ni na četvrti nema ništa. Hm? To ću izvadim posle magnetem. E, sad će skinemo, ajde probamo sad da se okreće, nego da izvadimo gdje onaj moj magnet. Da povadimo ove šrafove, da nas ne zajebavaju, posle oni blokiraju. Evo ga, jedan. I evo ga, drugi. I ovde. Da i povatamo i ovde. Evo jedna matica. Sad će da vidimo gde je i druga. A? Samo da ga nacentriram. Evo ga. Evo ga. Sad. Aha. Evo ga. Sad će da vidimo što kaže. Da li ima tu još jedna matica ili nema? Nema. E, znači neće ni sada da se pomera. Sad ćemo da odvijemo, nego nam treba produžetak. Ni ovaj nije za ribu. Znači, ni ovaj nije za ribu, nije zalepio ništa. E, sad ove, kako ću i vadi, nemam pojma. Hajde vidimo da se sad pomera nešto. Ništa. Dodijem moj treći. Evo ga, matica. Evo ga i opet matica. E? Ni ovaj nije za ribu. Evo ga. I ovaj dobar. Hajde da probamo opet, da vidimo šta kaže. Znači, on izgleda da za ribu naležeće. E sad, da bi mi skinuli ležeće, sve, mi moramo sad ovdje da skinemo ipak uljnu pumpu i sve ovo ostalo, ovo tu pozadi, ovaj mostić. Sad će skinemo ovdje
zadnji ovaj semering, ovo kućište, pa ću da skinemo i mostić tu, pa ću da skinemo ovdje napred ove zupčanice, šta mora, ovo sokoćalo isto. Sad ćemo ovo sokoćalo odmah da to odvrnemo, samo da nađem dimio onaj 17. E, sad ovdje, ja bi ga okrenuo prema vama, ali ne mogu. Ne smijem zbog onih hilzna da nešto ne polomimo, ali ja ću sad ovdje ovo sve polako da oslobodim i da skinem razvodnu kutiju da bi skinuli uljnu pumpu. Jer ispod uljne pumpe ima jedna konzola koja ne može drugačije nego mora sve tako da se skine. I da skinem ovdje ovo pozadi sve ovo da oslobodim da bi se odvila načisto radilica. E? Evo pumpa. Ali čim je on imao 3,5 bari, kao što kaže gazda, kad se ugasio, pumpa je radila. Ali zašto onda nema ulje u ovom, kako se zove, u filteru? To me brine. E? Sad će skinemo pozadnje ono poklopče. Tako. Još dva. I još jedan. Opala. Evo ga i on tu. Tako. I sad nam treba ovdje jedno šrafčigerče ili onaj moj sekačić. Te sam ga ostavio, evo ga tu na stolu. Sekačić i ovaj čekićak. I čuk čuk i on ide dole. Aha. Malo tu. Malo tu. I ovo malo šrafčigerče. Evo ga, malo tu. Malo tu. Dobro, diknut će sve da kupimo drugi. Evo ga i ovaj. I sad ovaj mostić i njega skinemo odavde, drži ga diktung, stavljamo tu. I sad možemo komotno dodvijemo i ovi, kako se kaže, i ovi ležeći. Krećemo do ovaj zadnji pa idemo prema napred. Sad nam treba ovdje ključ 24. Samo da ga nađemo. Di je 24? Jel ovaj? Jeste. E, sad na ovdje nam treba malo ozbiljnija artiljerija, jer s ovu malu nema šanse ništa. I je teška artiljerija. Pa kaže. Ovdje nema zibancije. Idemo jedan po jedan. Ovdje nije zaribalo ništa. Znači, na ovoj zadnji sve ok. Idemo dalje. Idemo dalje, za iste pare, ni ovdje nije zaribalo ništa. Znači, ovo je peti, četvrti, sve ok. Nego skinuo sam ono, daj da vratim ja ponovo, da vidim, možda će se okrene ovo, šta znam. Možda se predomislilo, pa se okrene. Sad će da vidimo, čekaj, stavimo tu. Sad će da vidimo šta. Šta ima da se vidi? Tako. Dio na je moj. Ono moj motikše. Evo moj motikše. I dalje ništa. Ništa. Idemo dalje. Šta kaže ovdje? Ovaj neće.
malo ga čuknemo. Neće doći. Malo ga čuknemo. Ovdje nešto se dešava. Evo gdje je zalepio. Zalepio kod aksijalni leževi. Evo ga, tu je zalepio. Leže, evo, stavu unutra. E sad, što je ovdje zalepio? Kući ga znati kad sam mu ja dao dovoljno aksijalni zazor, a on pa nema, da kažemo, kvačilo, pa je guralo non stop radelicu napred. Znači, ovdje se nešto iskundačilo, desilo. Hajde skinemo i ova dva pa da vidimo i njih. Znači, evo ovaj ovdje srednji je zalepio. Evo, ni ovaj nema ništa. Ni ovaj nema ništa. Ni prvi nema ništa. Znači, samo se desilo na ovaj srednji ovdje. E sad, što se desilo na ovaj srednji, to ne bi znao da vam kažem još ništa. Dok ne skinemo radilicu. Ali čudi me što nije imao ulje u filtru za ulje. Jer vjerovatno to nema veze sa s ovim ovdje, kako da kažem, ležem, da nije stiglo ulje u filtru za ulje. Jer nisu vrata ovdje, svugdje ima magistrala, svugdje ide ulje po motoretu, po kanalu. Evega tu rupa, evega tu ulje izlazi. Znači, nije to ništa, kako da kažem. Znači, sad možda nađemo zašto ulje nije bilo u filteru za ulje, šta se desilo da je to ulje nestalo i da je ovaj povuko. Sad će skidemo i radilicu, nego moram malo da je ovo kod je zašvajsovano, a sad ćemo mi malo na prevaru s onega pajsera. Gdje mi je pajserče? Evo ga, tu je. Sad ćemo mi malo sa pajserom. Nema šanse. Jedino ovako. I ovako nema šanse. Tu. Prevario sam ga. Obara. Sad će da skinemo ovu radilicu. Evo radilice. Znači, na srednjem ovdje se nešto desilo i tu je on zalepio domaćinski ležaj. Ali sad je pitanje zašto ulja nije bilo u filteru, šta se desilo? To je uzrok što je on zalepio. Evo, kao što vidite, evo ga, ležaj tu. On je taj što je zajebo radnju, ali sad moram da nađemo zašto je on zajebo radnju. Evo, kao što vidite tu, sve je okej. Znači, samo je ovdje povuko, zašto je povuko i zašto ulje nije bilo u filteru, jer evo tu ulje, tu je filter, znači, očigledno da neki problem bilo sa podmazivanjem i jebi ga, on je taj prvi koji je bio najpametniji i nastradao. I možda je bolje što je samo on, nisu i ostali. Sad ću lepi moj malo da mozgujem ovdje, da proverim i uljnu pumpu, da otvorim i ovaj ventil da vidim da nije on možda zaglavio. Znači, možda nađem prvo uzrok zašto je on zalepio. Ja tamo imam mere kad sam brusio, imate vi tamo na snimku, pogledajte slobodno sve, tu ima, što kažu, transparento. Sad ću skinem one leževe, da premjerim još jedanput radilicu, da vidim da li je ta mera što sam pisao ja u knjigi ili neka druga mera, da sam nisam to ja zajebo, možda ja zajebo, ali ne vjerujem sam se zajebo. Sad će sve to mi da
sve ovdje još jedan put uradimo jednu defektažu, da nađemo uzrok kvara. Znači, ako ne nađemo uzrok kvara, mi kvar nećemo da popravimo. Jeve, ovdje skinuo sam ja ove leževe, evo kao što vidite odavde, evo ga i drugi. Ovdje nije tako strašno, malo se zalepilo ovo za ovu radilicu. Sad ću da uzem moj mikrometar da izmerim sve, pošto imam tamo moju svesku, gdje su one mere koje sam ja merio onomad ovdje na blokčetu. Znači sve su mere tu, znači nijedna mera nije izgubljena. Sad ću da proverim te mere, da nisam ja možda omanuo kad sam brusio, ali o tom potom, sad ćemo mi to da izmerimo. Pa će da konstantujemo šta je moglo da bude. Ću proverim i uljnu pumpu, je ne uljna pumpa ovdje, sad ću i nju da proverim. Da li ona uopšte vuče ili vuče, mislim ulje samo brboće na prazno. Pa će da vidimo šta je problem. Još ne mogu da vi kažem ništa tačno. I dalje je ovdje misterija zašto je filter za ulje bio prazan. Gde je to ulje? Jer ja sam ispustio ulje iz ovog motora. Znači ulje ima, bilo je koliko treba, na, skoro na maksimalno. Znači, gde je to ulje iz ovog motora nestalo ili zašto to ulje nije bilo u ovom filteru? Evo ga filter tu, evo ga. Znači, u filteru nema, brate moj, ima malo tu na dnu, vidi se neko ulje, ali to treba da bude filter, jezda on staje ovako. Ali bar pola mora da bude ulje u filter, ako ne pun. Ja sam skidao filter i filter, ali prazan filter da skinem sa motora koji je radio, nisam još skinuo. Ovaj filter sada daću na stranku, da ga tamo gdje je kupio delove i sve to, pošto je stranka kupila delove, da ga lepo tamo odnese i da traži za sve ovo sad ovaj posao reklamaciju, jer ovdje mnogo mi je lakše, nisam ja kriv. Znači, ovdje sa mnom nema veze, ali sad ću ja da donesem mikrometar da izmjerimo radilicu, da smo sigurni da je tako, sad ću i to da vi snimim, hoću da bude sve na nivou, neću sutra da me niki preziva za badava. Ovo sam malo prebriso i sad ću da vidim sa ovaj moj instrument da izmerimo prvo ove koji nisu za ribale. Pošto sam gledao tamo moje knjige, samo ovaj prvi je bio malo van mere, kako kaže knjiga. Ovi ostali svi su bili idealni. E sad krećemo od ovi idealni da merimo. Evo tu. Pa kaže, dobro. Šta kaže tu? Odlično. Mera kako i treba da bude. Znači, 75-93. Evo i tu. Mada ovdje 200 tamo ovamo ne mijenja stvar ništa. Evo, sve to kako kaže moja knjiga. Znači, kad sam ja ovo brusio, nisam bio pijan. Nisam imao nijednu degustaciju. Evo ga. Ovdje 95, znači ovdje, evo opet ja sad ovo malo diram prstom, ali ja ću ovo da ispoliram pa ću ponovno da merim. Ali evo sad nepolirano, ima znači ostaci onog starog leževa, evo ga, sve znači na mere kako i treba da bude. Znači laknulo mi je, ovdje nisam zajebo radnju, ja hvala Bogu. Znači ovdje zajebo radnju samo onaj filter. E sad ću da idem da proverim ovu pumpu za ulje. Da bi proverili ovu pumpu, mi moramo sad ponovo ovdje da stavimo ovu gušu. Evo ovako. I da nađemo sad ovdje u ove ćase gdje su oni šrafovi odavde. A možemo i bilo koje da stavimo samo za probu. Može i neki drugi. Samo da su M8. Će probamo na neki primitivni način, ali ako tu proradi, pa ona mora da u ovom motoretu radi, ima sam da puca. E, sad mi treba jedan ključ 13. Tu je negdje bio, sad će da ga nađemo. Evo, i ključ 13, da stegnemo ovu cevku ovdje.
Tako. E? E? I tu? E? Evo, brboće, brboće. U ovu času ovdje imam naftu, čistu naftu. E, sad ću ja da zagnjurim ovu cevku, ovu naftu i da kurblam i da vidim da li će ona da povuče. Ali ću prvo da približim kameru ovdje bliže, da vidite vi da li će ona kad ja kurblam ovdje da izađe ovdje nafta ili neće da izađe. Ovo je prosto kao pasulj, to može svako i kod svoje kuće da radi. Znači, sad ovu cevku zagnjurim ovdje u naftu, evo da tu ima nafta unutra, čista nafta. Sad će zagnjurimo tu unutra ovakvu cevku. I sad ja ovdje kurblam, a vi gledate ovdje da će izađe nafta ili neće. A, ide? Ma mora da ide, to nema šta. Malo sam tu, evo, pravio sad ovdje sranje, nema veze. Ali, znači, ova pumpa, kada ja ovdje vrtim i ona vuče naftu, pa ona mora da vuče ulje, pa da ne kažem šta. Znači, pumpa je ispravna 100%. Na ventilče odavde sam izvadio oprugu i izvadio sam ovo klipče što unutra ide i sad ću da vidim kako ovo klipče ulazi i izlazi. Evo imam ove špiscangle, samo što ove špiscangle su, ne može do dna, su debele, ali imamo magnet. E, ne nam ga magnetić. I sad ćemo sa magnetem da vidimo. Evo ga. Da ih malo približamo. Znači, kad on ima neki problem, on zapinje. On ne ulazi ovako lako. Znači, on negdje kao da zapinje. Ali evo, ovaj radi super. Znači, ovdje problem nije bio ventil. Jer ovaj ventil kada, kako da kažem, kada zaglavi, onda pritisak se digne nebeski. Kad ovaj ventil ostane od, onako labavo od glavne, onda pritisak nema. A kad ovaj radi kao sada, pritisak možda bude taj što je fabrika napravila. E, sad ovdje ću da vratimo, znači, ovu oprugicu. Evo ga. I ću da stavimo ovo poklopče. Tu. I sad mi treba jednu novu rascepku, da ne turim ovdje ekserče, da ga ponovo zatvorim. I ovo ventilče, znači, ima da radi i radio. Znači, ovdje problem bio samo filter za ulje. E sad, taj filter za ulje, ne mogu vi kažem koji je proizvođač, jer je, kao što vidite, sve ofarban, ali gazda zna da je ovo kupio i neka ide tamo da vrati i da rekreklamira i nek uzme nove delove što treba za ovo, da polako spakujemo, a ja sad ću ovo lepo sve da dorasturim, da operem, da ispoliram radilicu i čekamo nove delove da ovo sve spakujemo. Spakovanje ovog motora neću vi snimim, jer vi znate kako se motor spakuje, ali bitno je da smo našli problem. Kada radite, tako neki problem dođe kod vas. Ako niste našli uzrok tog problema, znači dijagnozu, znači zašto se to pokvarilo? Pokvarilo se. Ali šta je uzrok tom kvaru? Vi nećete da rešite problem. Vi ćete da stavite nove ležave i sve to lepo, ali on će opet da se pokvari. E, mi smo ovdje konstantovali, znači našli smo da je problem bio taj filter i 99,99, da ne kažem 100, je taj filter, jer ako nije taj filter, gdje je ulje u tom filteru? Niko nije dirao ništa, ja sam to skinuo jutros, vidjeli ste i vi kad sam ono. Znači da on tu nešto napravio, taj čep vazdušni, kako to oni kažu, ili u tem filtru ima neki ventili, neki opruge, neke skalamerije. Znači, on je pravio blokadu, pumpa usisala, kroz pumpu, kroz ventil stiglo u taj filter, dalje ulje nije išlo, ovo se okretalo koliko se okretalo i prc. Ovi ovdje srednji dobiju prvi ulje, oni su dobili ulje i gotovo. Tako da, nema tu mnogo šta da se palamudi, to je sve jasno, to je jasno ko dan. Gazda će nama da obezbedi druge delove, Čiča će ovo njemu da radi, ne košta ništa. Ako radim 2-3 dana više, to ima onaj od ozgore, sve on vidi.
Ali ovaj čovjek ima kamara, gvožđurije, poavlije, pa će sutra predstav ako bude zadovoljan da dođe opet ko čiče sa neki drugi posao. I to je posao, da čovjek odavde pođe, da ne pođe namrgođen, da pođe čovjek odavde, kako da kažem, sa neko pozitivno mišljenje. Tako da vi pišite komentare za ovo posao, možda ste imali vi slične komentare ako ste gledali ovo, šta je bilo i kako to, znači, i šta hoćete, pišite i, znači, ja nemam problem šta god vi pišete, ja tamo dam srcolence i neki put i odgovorim i to, ali sve pročitam. Ostanite dalje za vašeg čiču, idemo dalje u novu priču i tako. Aj pa tako, aj čao!